Jovana, vidim da imaš pehar, koji je to turnir bio? Do 18 godina na Olimpu, osvojila sam drugo mesto, u finalu sam igrala s Aleksandrom Mihajlov, izgubila sam u trećem setu 7-6. A ona isto iz Haron? Pa prijavljena je za Haron, trenirala je ovde ranije. Svaka čast. Hvala. A reci mi kako ti izgleda ovde leto u Haronu? Pa ovde je stvarno predivna atmosfera, je super. Ono, ujutru trening od 10 pa popodne do 4, sve zavisi, uvek pauza i sve je to okej, okay, super. I između, ono, družite se? Da, da. S kim si najviše se družiš? Pa, ne znam, tu sam sa svima, bukvalno, tako da. Hvala ti. Ko ćeš sad? Evo. Da. Teodora, kako tebi izgleda leto u Haronu? Pa ujutru, zavisi, ako imam individualni, onda možda od 8 ili u 4, popodne, zavisi. Onda idu grupe od 10 ujutru do 4 i onda ako imam kondiciju posla od 5. Aha. Jel si ti iz Bosne? Da. Odakle? Iz Bijeljine. Iz kog kluba? As. Dobro. I s kim ovde najviše treniraš, drugarica? Pa... Koji si godište? 2002. Aha. A s kim drugarite? Pa, sa svima. Svima, ne. Znači, menjate se i da. Igrate i sparinge i tako? I sa svojim godištima i sa mojim. Svima. Dobro. I jel može da izdržiš taj ritam ovde? Jel malo dinamičnije nego tamo ili jeste, kako? Jeste malo dinamičnije, ali mogu da se nosim. Ima više dece, verovatno. Da. Anja, za tebe isto pitanje i na kraju još jedno dodatno. Kako provodiš leto? Pa isto imamo ujutru, ponekad imam individualni, posle od 10 grupu i posle do 4 i onda možda 3 puta nedeljno kondiciju posle. Jel ti odgovara to, ne nedostaje ti škola? Ne. A za državno si spremna? Da. Drugi nasrat? Pa valjda, nemam pojma. Nisam baš gledao. Eto, srećno na budućim turnirima. Hvala. Sad predstavit ćemo i uživajte. Hvala.